kako je sa Dinamom bilo? I tu ste rekli da je Cicu ispo šmeker u jednoj utakmici. E, izašli smo na centar ono, da vidimo teren, on tepih, burazer moj. Što kaže Mića Božovalja Jovanović. Pogledaj ti ovo, kaže. Nešto mi dođe, kaže, da pitam trenera, ej, ako nećeš da me pustiš da igram, pusti me da pasem travu. Razumiješ, ej. Mića Božovalja kaže, jeli Cice, moram da igram za Nišu, vrte. Mićko kaže, ne znam, moram da pitam dečke. I otišao je u slačonicu i pitao, kaže, Mićko, izvini, ali dečki neće. Pa ću da igramo, pošto nam Bog da. Počinje utakmica, prvo poluvreme, vodimo mi 2-0. I sad plazimo prema slačonici, a Cico tu baš ide blizu. Kaže, ovaj mostnik njemu, kad Cicek pita dečke da igramo bakar nerešeno. Ne, kad su dečki pitali, vi niste teli, sad izdržite. Sad neka nas napune. Da, i mi im damo još jedan gol i 3-0 se završi.